Pismeni deo prijemnog, mali maturanti koji se upisuju specijalizovana bilingualna odeljenja za danas imaju zakazan usmeni deo ispita. A kako izgleda prijemni, kakvo interesovanje učenika za ove odeljenja, proverava Mihajlo Pavić, a mi im želimo mnogo sreće i malo treme. Dragi kolege, dobro jutro još jednom. Dvojezični, odnosno bilingvalni program podrazumeva održavanje nastave na dva jezika. Ovakav vid nastave izaziva veliko interesovanje kod malih maturanata jer je prilagođen i u skladu je sa stranim programima, pa je ujedno takav vid nastave daleko raznovrsniji i bogatiji. To dokazuje i veliki odziv malih maturanata, prijemni u toku. A kakva je situacija u Trećoj Beogradskoj gimnaziji? To pitamo direktorku koja je moj sagovornik u pitanju. Nju je Olga Čokaš, koju želimo dobro jutro. Dobro jutro. Kakva je situacija? Dakle, juče smo imali prvi deo ispita, danas je usmeni deo prijemnog ispita malih maturanata. Koliki je odziv učenika? Kako protiče ispitivanje? Ispit protiče sjajno za sada, nemamo problema nikakvih. Juče je bio pismeni, danas je usmeni od 10 časova. Učenici su otprilike duplo više je prijavljenih nego što imamo mesta, ali tako je. Koliko će odeljenja biti formirano u narednom periodu? Tri specijalne odeljenja u našoj školi. To su dva bilingvalna odeljenja, jedno francusko, jedno italijansko i jedno odeljenje IT smer. Kada govorimo o broju učenika, rekli smo da se duplo veći broj prijavio u odnosu na to koliki su kapaciteti škole. Jeste, tačno. Mi primamo za francusko odeljenje 30 učenika, za italijansko 30 i za IT 20. Kada govorimo o prijemnom ispitu, od čega je on sačinjen, kako izgleda, kakve su pitanja? Pa, sačinjen je iz dva dela, pismenog i usmenog. Pismen je bio juče, on je sačinjeno iz tri dela, tu se proveravaju jezičke veštine, znanje jezika, četiri jezičke veštine i oni recimo 20 minuta imaju slušanje, 30 minuta rade odgovaranje na pitanja i 40 minuta pišu esej. Kada će izaći preliminarni rezultati, odnosno za kada je zakazan upis? Preliminarni rezultati će izaći 16. kada će učenici imati mogućnost žalbe od 10 do 4 i konačni rezultati izlaze 17. juna u 8 časova. Ima li treme među učenicima? Ono što sam juče videla, videla sam da nema treme, naprotiv, jako su pozitivni, veseli. Mislim da su puni znanja, tako da mislim da nema treme. Blago vama sa takvim učenicima. Mnogo sreće i vama i vašim budućim đacima, a kao što ste imali prilike da čujete, veliko interesovanje malih maturanata za Treću Beogradsku gimnaziju. Gotovo duplo više učenika se prijavilo u odnosu na kapacitete ove škole. 16. izlaze preliminarni rezultati, dok će upis u Treću Beogradsku gimnaziju biti 17. juna. Toliko za ovo uključenje, vidimo se kasnije sa nove lokacije. Irina Žiko. Hvala najlepše.